Staru, gotovo zaboravljenu tehniku slikanja vinom, poznatiju kao vinorel, oživela je u svom stvaralaštvu naša sugrađanka, akademska slikarka Mira Kovačević. Jedna je od svega stotinak umetnika u svetu koja neguje ovaj specifičan način slikanja. Uvijek sam želela da to što radim bude prepoznatljivo, drugačije i samo moje. I prethodna poetika koju sam negovala bila je vrlo koloritna, vrlo upečatljiva, negde je podsjećala i pomalo i na naivu i bila je odraz moje duše i tog trenutka. A tada sam radila dosta sa decom i negde se to preslikalo i na platno. I u jednom trenutku došlo je do zasićenja. Želela sam da radim nešto drugo. Trebala mi je nova poetika, nova priča i dugo sam tragala za tim šta će biti promjena u mom radu. I desilo se da sam, u tom trenutku sam živjela u Bosni i Hercegovini, desio se jedan put u Hercegovinu, u jedan divan reon vinski, gde zaista ima sjajnih i crvenih i belih vina. I nakon par degustacija tamo sam se setila jedne pomalo zaboravljene tehnike, to je tehnika slikanja vinom, vinorel. I tada sam shvatila, to će biti to nešto novo, nešto drugačije što ću uneti u svoj rad. I odmah nakon tog puta uradila sam prvi vinorel, jako mi se dopalo i shvatila sam da je to tehnika koju ću negovati u buduće. Tehnika je veoma zahtevna, slična je tu negde akvarelu. Dakle, ona se radi u dahu, postavlja se sam rad u trenutku, u dahu, nema preslikavanja, nema prepravljanja, popravljanja radova i tu traži sigurnu ruku, veštu ruku umetnika, jer za onog trenutka kada stavite vino na papir, ono tako i ostaje i ne može se menjati, preslikavati, popravljati. Zbog toga je zahtevna i teška jer prosto morate biti sigurni u svoj potez. U stvaralaštvu Mire Kovačević dominiraju motivi žena. Meni je negde prva asocijacija kada kažete vino, nekako žene se najlepše slažu uz vino. Po meni imaju i vrlo mnogo sličnosti sa vinom kada su kao i mlada vina i mlade žene su dopadljive, rumene, miriste, mogu da vas omame za čas. Kako stare, kao i dobra vina i žene dobijaju na kvalitetu. I to je negde moja inspiracija i ne moja zapravo. Od kad postoji umetnost, žensko telo i žena je ta koja dominira u umetnosti i ta koja je prva slikana, vajana i tako dalje. Tako da i to kod mene slučaj. Zaista su to jako lepi radovi, dopadljivi i ja ih volim, ja uživam. Toliko ima žena na svetu i zaista volim da slikam te različitosti. Slikam i aktove i vrlo senzualne, dopadljive žene, slikam i romantične dame, često radim portrete i tako da. To je nešto što je neiscrpna inspiracija. Vina koje umetnica koristi nastaju od autohtonih sorti iz Srbije i zemalja u okruženju. Ja sam se opredelila da crvena vina koja koristim budu ona koja su od autohtonih sorti iz našeg regiona i njih istražujem i sa njima radim. To su sorte poput Vranca, Prokupca, Blatine, iz Hrvatske Plavac Mali. Dakle, uvek ih imam na svojim radovima. Ukoliko radim stranim sortama, opet su iz regionalnih vinarija i otkrivam svu lepotu tih sorti. Zaista je svako to vino, iako to možda deluje slično, isto, nije tako. U vinu zapravo ima bezbroj nijansi i zavisi i da li je odležalo, barikirano, da li je to mlado vino. Tu su negde te nijanse vina onako vrlo, vrlo različite, iako to možda može da deluje da je sve isto. Kao i vino, i vinorel se vremenom menja, što ovoj tehnici daje dodatno čar, kaže umetnica. Kao i vino koje stari i zri,
u flašama, u bačvama, podrumima. Slično se ponaša i na papiru. Dakle, oni tonovi koji u početku su bordo, ljubičasti, modro-crveni, zavisno od sorte, kako vreme odmiče, oksidiraju, promene se i slike postaju smeđe. Iz tog razloga se kaže da su žive, jer zapravo nikad pred očima nemate isti izgled slike. Ona nikada nije ista, ni posle sat vremena, ni posle 7 dana, a posle par godina to je zaista velika razlika. One ne nestaju sa papira, to su radovi koji mogu reći da su trajni, ali su promenljivi, prosto dišu i žive na papiru. I interesantno je to zato što ja volim da pratim kako se slika razvija i kako se koja sorta ponaša vremenom. I to je nekako i neka vrsta istraživačkog rada i jako je interesantno, jako je zanimljivo i nijedna sorta nije ista, neke se brzo promene, brzo pokažu te smeđe tonove, neke se duže zadrže, tu dosta naravno zavisi od samo kvaliteta vina. Mira Kovačević rođena je u Zemunu, diplomirala je na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu. Vinorelima se bavi od 2017. godine. Učestvovala je na brojnim izložbama i kolonijama u Srbiji i u okruženju. Živi i stvara u Pančevu.